generalni sponsor emisije Vinarija Tikveš. Jedna od najpoznatijih etiketa Tikveša, Bela voda White 2021, proglašena je za najbolje vino Balkana na The Balkans International Wine Competition. Na ceremoniji održanoj u Sofiji, na platou ispred Nacionalnog parka kulture, dodeljene su nagrade najboljim balkanskim vinima, a vinarija Tikveš odnela je veliki trofej za svoju čuvenu kupažu Grenache Blanca i Chardonnaya, koja je danas izuzetno važan deo makedonskog vinskog nasljeđa. Velika nagrada za vino Bela voda White 2021 nastavak je niza uspeha Tikveša u 2022. godini, uključujući i 97 poena i platinastu medalju na dekanteru za vino Merak Vranec, Merlot Plavec 2021, koje je potpisao Marko Stojaković. Vino Barovo 2019 osvojilo je zlato na dekanteru, a medalje je osvojilo još 10 vina ove kuće. Vinarija Aleksić je jedina vinarija iz Srbije sa osvojene 3 zlatne medalje na ocenjivanju Dekanter ove godine. Na Dekanter World Wine Awards ova vinarija je osvojila nagrade za sljedeće etikete: Biser, belo penušavo vino, žuti cvet, belo penušavo vino i amanet, crveno vino. U stopu ih prate srebro za Cabernet Franc i 2 bronze za 2 bela vina, Bonacu i žuti cvet. Uspeh koji je vinarija postigla je sasvim sigurno globalni, sa velikim efektom lokalnog. Pored promocije domaćih proizvoda na svetskom tržištu, kao i lokalnih kompanija, ovaj poduhvat dolazi kao inspiracija za sve domaće preduzetnike koji sanjaju velike snove. Sestre Aleksić su dokazale da za dostizanje velikih ciljeva je važno više faktora koji su one objedinile u svom poslovanju: velika znanja, želju za inovacijom, hrabrost da implementiraju novitete i sposobnost da prebrode izazove. Tradicija gajanja vinove loze i pravljenja vina u porodici Tošić iz sela Trnavci u Župi Aleksandrovačkoj postoji više od veka. Nakon dugogodišnjeg porodičnog iskustva, Miroslav Mogorović sa porodicom osnovao je vinariju Tošići 2015. godine, sa ciljem da neguje pravljenje vina visokog kvaliteta od autohtonih sorti Tamjanike i Prokupca i željom da ih predstavi ljubiteljima vina u zemlji i inostranstvu. Kad smo krenuli da razvijamo vinariju Podrum Tošići, stavili smo taj slogan i nazvali smo vino od grožđa iz Župe Aleksandrovačke. I to jeste u stvari neka od osnovnih obeležja naše vinarije, da u stvari pravimo isključivo vina koja nastaju od grožđa, od lokalnih proizvođača ili sopstvenih vinograda. Kao što svi vole da kažu, ali se malo pridržavaju da se u stvari vino pravi u vinogradu, i to jeste jedna od najvećih istina o vinogradarstvu i vinarstvu, da bez dobrog grožđa ne možeš imati kvalitetno vino. A župa je nešto što je u stvari na nivou Srbije jedinstveno, jer ovo je bukvalno jedini teroar, odnosno jedino region gde se vino gaju od vremena rimskih careva. I to je upravo ta obeležje te posebne župske klime, kao i nekog geološke specifičnosti župe. Ona je zaštićena sa 3 strane planinama i omogućava tu specifičnu klimu koja je idealna za vinovu lozu. Pa i upravo to, kad smo počinjali, ja sam insistirao negde na tome da se krene ka domaćim sortama, zato što jako je teško napraviti i uopšte profilisati vinariju kad je nova na tržištu, kao i u svakom poslu. I zašto ići sa sortama koje proizvodi ceo svet kad postoji nešto što je posebno? To znači, mi insistiramo na Tamjanici, znači kao da kažem osnovnom grožđu od koga pravimo 2 sorte vina i planiramo čak i 3. sortu vina različitim tehnologijama obrade klasične, i Prokupac kao nešto što je stvarno i apsolutno autohtono i omogućava jednostavno
ljudima koji se razumeju u vino, koji su prošli svet i probali razne ukuse, da probaju nešto što nisu probali. Da, definitivno je Tamjanika, kao i Prokupac, ono gde se ne samo vinarija Tošići, nego realno i srpsko vinarstvo može dalje razvijati i pozicionirati kako, ajde da kažemo, prvo se mi pozicioniramo u regionu, pa ćemo se pozicionirati u svetu. Kada smo počinjali to, ja sam obnovio, da kažem, vinariju na tradiciji majčinoj, odnosno dedinoj. To je, zato smo nazvali Tošići, to je, da kažem, jedno pleme koje je ovde već dugi niz, pa mogu da kažem i vekova. Ali specifičnost je upravo u toj položaju, ako pogledate, kao što ste sami rekli, da predivno je, mislim, predivno je zato što ima tu brdovitost kao u Toskani, a jako dobar položaj geografski, znači mi smo, nalazimo se na južnoj strani, osunčana strana, tako da je sunce jako lepo izloženo suncu tokom celog dana, a sediment je idealan, znači ovdje imate 17% krečnjaka, što stvarno omogućava, znači ovdje je juče bio pljusak u kome je, vesti su izveštavale o potopu, evo mi stojimo, znači jako lako voda odlazi i dolazi do korena, što omogućava stvarno optimalnu količinu sunca, da bi grožđe došlo do svoje količine šećera. Vinarija Podrum Tošići trenutno ima pod sopstvenim zasadom 3 hektara, pod sortama kao što su Tamjanika, jeli Prokupac, Kaberne i nešto malo Merloa, i od te 4 sorte grožđa mi pravimo naših pet vrsta vina. Uspeli smo da uvezemo kvevrije kao tradicionalne sudove iz Gruzije, gde planiram da stavim u stvari da u njima se gaje autohtone sorte sa područja Gruzije, ali ja planiram da u njih stavim domaće sorte kao što je Tamjanika i Prokupac, umesto Rakacitelije i Saperavija, kao što oni rade, i da od toga napravim nešto što je mala količina, ali mala količina nečeg specifičnog, što je jednostavno nešto što stvarno treba da probate. Vina se proizvode isključivo od grožđa uzgajanog na padinama Župe Aleksandrovačke, u atarima sela Trnavci i Ljubinci, kombinacijom tradicionalnih metoda i moderne tehnologije. Pored Tamjanike i Prokupca, domaćih sorti karakterističnih za ovaj kraj, vina proizvode i od internacionalnih sorti kao što su Merlo i Cabernet Sauvignon. Podrum Tošići se nalazi u selu Trnavci, u Župi Aleksandrovačkoj, a u ovom selu je stvarno tradicija vinarstva jako dugačka i, boga mi, dosta i raširena, ne samo po Srbiji, nego i po celoj bivšoj Jugoslaviji. Tradicija Trnavaca je nekde zasnovana na porodici Radenković, koja je stvarno bila, ono što kažu, predratni vinari, ozbiljni, koji su snabdevali od Beogradskog dvora nadalje. A onda, kako bih rekao, porodica, moja porodica, znam se, familija Tošići, je takođe u ovom selu dugi niz godina, ali to je ipak jedna sela, porodica koja dolazi, da kažem, iz radničkog okruženja, i nismo imali te kapacitete u ono vreme da čuvamo vino na način koji to zahteva da bi mogli ići na tržište. Tako da sam ja, negde gledajući kako tehnologija čuvanja vina napreduje, u stvari, odlučio da obnovim taj podrum Tošića, odnosno da započnem neku proizvodnju koja je bazirana upravo na poreklu, odnosno na geografskom lokalitetu, a i na tome da čuva neke porodične vrednosti u tom porodice. Ja sam mislim jedan od retkih vinara koje ne nosi moja vinarija moje prezime, nego nosi neko prezime familijarno. Zato što smatram da pravljenje vina nije stvar koja je se radi od godine do godine, mislim, koja se radi u nekom kratkom vremenskom periodu. Iskustvo stvarno mora se proteže kroz generacije. Na prvom mestu iskustvo je u uzgajanju vinove loze da bi se dobilo kvalitetno grožđe, a onda i neka podrumarska iskustva. Videli ste gore da sam uramio knjigu Zaharija Orfelina, Iskusni podrumar. To je knjiga koja, sam rekao, izašla je prvi put 1783. To je jedna od prvih knjiga koja se bavi tehnologijom proizvodnje sokova, odnosno vina i drugih proizvoda od grožđa. Mi u stvari pokušavamo da neke tradicionalne sorte predstavimo na jedan drugačiji način. I da kažem da od one Tamjanike koje smo spominjali i u vino
vinogradima pravimo trenutno dve sorte vina. Znači, to je isto grožđe iz iste vinarije, iz istog vinograda, pardon, iz iste godine. Imamo dva potpuno različita vina zbog tehnologije koje primenjujemo. Znači, klasičnu tehnologiju je vino zlatousta. Znači, to je nekom pravimo vino na tradicionalni način, belo vino ostojavanjem na kljuku, znači produženo ostojavanje na minimum dve sedmice, koje čuva sve one senzorne karakteristike iz ljuske tamjanike, i ovu novu modernu tehnologiju nastalu presovanjem, koja je nesanica, koja jeste negde, da kažem, naše najprodavanije, najzastupljenije i najobožovanije vino od strane ljubitelja vina. To je obe tamjanike su nekupažirane, znači 100% je tamjanika kao takva, i stvari mi sa ponosom plasiramo na tržište upravo ono na čemu stojimo, a to je da prodajemo isključivo vina koja su nastala u mikrolokalitetu naše vinarije. Pre nego što smo ovo počeli da razvijamo u ozbiljniju pravu vinariju sa sobom za degustaciju, sa prostorima koji odgovaraju HACCP standardima, ovo je krenulo ipak iz neke ljubavi prema vinu. Ja kao osoba koja se bavi prevashodno drugom profesijom, odnosno filmskom produkcijom, sam iskreni ljubitelj vina i jednostavno sam negde počeo da pravim vino sa željom da pijem kvalitetno vino i da pijem svoje vino. I dokaz kvaliteta predstavlja, znaš, da možeš uzeti bilo koju botu sa bilo kog prostora, gde god se prodaje vino, da je otvoriš i da ne moraš da razmišljaš kako će ljudi reagovati. I to kad govorim da li nam vino putuje ili ne, bio sam takođe i na aerodromu, se prodavalo vino Vinarije Tošić, i onda sam uvek kad sam išao negde na festivale, u goste, kupovao svoje vino u duty free shopu na Beogradskom aerodromu i nosio ljudima u goste negde po inostranstvu. Znaš, i taj trenutak kad ti uzmeš, otvoriš svoje vino i znaš da će da dobro reaguje, to je jedna od najboljih potvrda kvaliteta, znaš, jer u vinu leži istina, i jako je teško da ljudi budu iskreni. Pazi, ja radim film, znači kad kažeš kakav je film, onda ljudi uvek kažu pa dobar je, dopada mi se, znaš, dobra je kamera, znaš, tako, i čak i ako se ne dopada to kažu, a u vinu je ipak, znaš, ljudi su mnogo iskreniji što se tiče vina. Ja sam uvek sećan da kažem da je, u stvari, da su vino Vinarije Tošići nešto što se isproducira i što sigurno donosi ljudima sreće. Filmom sam počeo se bavim preko festivala i sad sam, tako baveći se sa najzgled dve različite stvari, shvatio da postoji mnogo sličnosti. Naime, ti kad radiš festival, a ja radim već 28 godina festival Evropskog filma na Paliću, koji je stvarno izrastao jednu od najznačajnijih manifestacija, ne sad u Srbiji, nego bukvalno u regionu. I onda znaš da u stvari možeš da se popraviš samo jednom. Berbu ili festival takođe, koji isto imaš samo jedan, ja kažem, znaš, i to ti je isto ko berba. Znaš, moraš da zapamtiš sve što nije valjalo da bi to unapredio, ali ne možeš da unaprediš za tih 7 dana berbe ili 7 dana festivala, nego moraš da unapređuješ kroz celu godinu, jer posledice koje nastupaju na festivalu ili na berbi su nešto što se događa tokom cele godine. Stvarno, recimo, evo ta zlatousta, to je, da kažem, jedna od prvih oranž tamjanika gde mi idemo ka tome da se igramo, eksperimentišemo i pokušamo da napravimo od nečega što misliš to je granica, ili taman misliš da si spoznao sve granice vina, da nešto novo napravimo. Plan nam je, uspeli smo da uvezemo, posle duže peripetija, logističkih mnogo više nego bilo kakvih drugih, te sudove od gline iz Gruzije. I Gruzija je kolevka, oni to uvek kažu, kolevka vina i vinogradarstva. Da od sledeće 2023. možemo imati prva vina ovde u vinariji Podruma Tošići, koja su u stvari domaću tamjaniku i prokupac, koji ćemo postaviti u te sudove, u kevrije, i pustiti da odstoje 6, 9, 12 meseci, pa ćemo usput videti šta je, kako najbolje reaguje. Ali će, recimo, to omogućiti da ti imaš od minimuma domaćih sorti maksimum broj vina koje omogućavaju vinske ture, omogućavaju ljudima da mogu da dođu da probaju nešto što sigurno nisu probali. Znaš, to ne mora sad da bude vino koje ćeš ti da kažeš wow, ovo je najbolje vino koje sam probao u životu. Ne, ali ćeš da kažeš wow, ovo nisam do sad probao. Pre nego što naša vina, mislim, čak i na srpska, krenu da putuju, treba da budu savladana u lokalitetu gde nastaju,
i da taj u stvari vinski turizam, poseta vinarijama, jeste prostor koji će sigurno omogućiti razvoj dalje vinarstva i da će dosta stvarno kreatora vina biti koncentrisano delom i na posetioce vinarija. Taj turizam po vinarijama će omogućiti izmenu i slaganje nečega što će spojiti nekoliko individualnih poljoprivrednih proizvođača. Naime, moje vino će se lepo slagati sa kozijim sirom od proizvođača koji je lokalni, koji to pravi dobro, ići će dobro uz neku mesnu prerađevinu, možda ću doneti nešto iz Bačke od toga, znaš, i to omogućava ili vegetarijanski čitav taj nivo organske hrane, tebi će omogućiti u stvari širi razvoj od samo mene kao podruma ili mojih kolega na kraju krajeva. Naravno da je vino kao inicijativa, ali uvek se vino bolje proba ako se nešto pojede, a ne samo jeli, nalije u čašu neka količina. Tako da sam siguran da u stvari taj vinarski turizam, obilazaka vinarija u kombinaciji sa razvojem organske poljoprivredne proizvodnje, će definitivno biti u nekim statistikama ministarstva jeli, turizma u narednim godinama nešto što će napraviti razliku. A mi ćemo, jeli, kao podrum Tošić će sigurno pratiti, pa boga mi postavljati trendove. Planiramo da razvijamo, u stvari, sopstvenu impresiju ljudi u našoj vinariji. Znaš, da ti dođeš i uživaš kako želeš. Mi ti omogućimo vino, damo ti prostor, pustimo ti muziku, a ti dođi i uživi. Šesnaestog juna u vinoteci Wine and Pleasure održana je degustacija novog roze vina Bobe Živojinovića Vertis 2021 roze od Pinot Noira, njegove nove vinarije Vertis. Zadovoljstvo nam je jer imamo priliku da predstavimo svim ljubiteljima vina jednu novu vinsku priču, priču vinarije Vertis, ali svakako vi ćete najbolje da predstavite vaše nove vine. Prvo živjeli. Dobrodošli. Evo, ja sam danas malo nešto pričao, ću ponoviti par nekih stvari koje je vrlo bitno, a to je da sam već dugo godina u vinarstvu. Ove godine smo napravili nešto što mogu kažem sa ponosom da je najbolje do sad što smo uradili i danas ste imali stvarno i priliku da vidite da Vertis vinarija koja je prvenstveno krenula sa rozeom. Ideja nam je da se širimo, ali roze je taj brend koji ćemo mi svih buduće sljedećih par godina praviti od njega nešto što mi želimo da bude. I da kažem jednu drugu stvar, a to je da za relativno kratko vreme, jer smo mi tek izašli na tržište, da smo osim Srbije, da smo definitivno ušli na teritoriju Crne Gore u sve najbolje restorane, a osim toga i u Hrvatskoj. Tako da, nekako, za mene ovo nekako bilo vrlo brzo, vrlo iznenađujuće, da smo za jedno tako kratko vreme postali prepoznatljivi, postali ne samo kod nas, nego u regionu. To je nešto što s ponosom mogu kažem da ne znam da li jedna vinarija je to uradila do sad. Ali osim toga mislim da je najvažnije ono što stoji iza Vertisa, to stoji flaša, stoji dizajn koji je jedinstven. Mislim da na ovim prostorima našim nema tako nešto da možemo kažemo da ili da pokažemo ili mi smo jedinstveni u tome i što je najvažnije ono što je u flaši, a to je vino. Vino je energija i ljubav i bez ljubavi, bez energije i bez dobrog grožđa ne može da se napravi dobro vino. I ako imaš još dobrog enologa, onda je sve onako pravo i ako znaš šta hoćeš, onda možda napraviš dobru priču.
i mislim da smo u tome već uspeli. Mi smo već imali, sticam okolnosti, slučajno jednu degustaciju u Zagrebu, blind tasting je bio, vinske zvezde, da smo od svih 30 i nešto vina koji su bili prezato, bili među top 5 i dobili zlatu medalju, ni krivi ni dužni. Bitno je da, i to su bila ozbiljna komisija, enolozi, i jedna od gospođa koja je tamo bila jedna od glavnih je rekla da je ovo vino, ona zamišlja da sedi negde na obali mora, na terasi, i da otvori flašu i da može da pije. I mislim da je to poenta naša. Mislim da smo napravili jedno vino koje je hedonizam i renesansa. Hedonizam u smislu ovoga, a renesansa u smislu ljubavi i svega ostalo. Ja sam već podelio par flaša mojim, u stvari, restoranima u Monte Carlo gde sam tamo, i kritike i opšte komentari su fenomenom. Neverovatno, mislim da dođemo iz Srbije i da odemo na njihovu teritoriju i da probaju to naše vino gde je poznato da je Francuska i opšte taj deo dole, Provence, gde se prave najbolja svetska vina, poznat, ali s ponosom sam otišao, s ponosom sam pokazao, i znate šta je najbitnije? Nismo se osramotili, nego naprotiv, bili su oduševljeni. I to je ono što smo mi. Mislim da je vino i ovo što vi pijete i što smo danas probali, to je, to sam ja. To sam ja. A Tanja, koja će kasnije da dođe, Tanja je ta koja je napravila da tu moju želju i ono što ja želim da sprovede i da zajednički napravimo vino koje smo hteli. I mislim da smo u tome uspeli. Mi smo ovde za Beirut 2021. godinu imali vrlo precizan cilj. Šta želimo da dobijemo, kakav stil rozea želimo. Tako da u tom smislu je bilo zaista lako raditi. A šta smo želeli da dobijemo? Želeli smo da dobijemo jedno vino, jedan roze koji ćemo moći da se konzumira od prvog dnevnog obroka pa čak do onog poslednjeg. Tako da u tom delu mislim da smo zaista uspeli, pogotovo kada vidimo ovako dobre reakcije povratne sa tržišta. I upravo iz tog razloga smo se odlučili za sortu Pinot Noir. Zašto Pinot Noir? Zato što iz te sorte i od ovog sortimenta upravo možemo da dobijemo taj stil vina koji smo mi zamislili. Za ovu berbu 2021. godinu izabrali smo parcele u Levačkom vinogorju. U pitanju je 6 parcela na različitim ekspozicijama i tu smo imali berbu za 2021. godinu. Mi smo imali 2021. veoma izazovnu godinu za Pino, kao i u ostalom sve godine unazad. Mi imali smo dosta izazova. Smatram nakon ovog sada flaširanog vina da smo uspeli da odgovorimo svim izazovima koje smo imali, što u vinogradu, što i u samom proizvodnom polju. Ono što ta sigurno znamo da idemo sa ovim stilom vina, a da li ćemo praviti neku drugu liniju, neku drugu seriju, to ćemo odlučiti tek za jedno, dve godine. Ono što još mogu da kažem, ovo vino je zaista sinergija, jedne fantastične energije koju smo mi u Vertiz timu imali, jednog preciznog i vrednog rada, tako da stvarno možemo da budemo zadovoljni sa ovom berbom. Omiljeni regionalni vinski događaj Wine Garden održan je po četvrti put 11. i 12. juna u Botaničkoj bašti Jevremovac i okupio je ljubitelje vina i prirode,
a svoju ponudu posetiocima je predstavila vinarija Tikveš. Wine Garden 2022. u Botaničkoj bašti. Tikveš se predstavio na jednom prelepom mestu u centralnom delu Botaničke bašte kod staklenika. Tikveš ima svoj paviljon gde je predstavio veliki broj etiketa koje su tržišno dobro poznate, ali neke nove etikete, to jest neke novitete koji se neće prodavati na našem tržištu. U pitanju su jako limitirane serije vina koje dolaze sa posebnih lokaliteta, kao što je Vionje sa Bele vode i Pino Grigio iz serije Ludamara. Tako da naši gosti će imati prilike pored tih etiketa da probaju dobro poznata vina kao što je Bela voda, Barovo, Domain Lepovo i naravno Chateau Gourdon. Uz pomoć naših prijatelja iz Botaničke bašte i organizatora uspjeli smo da odvojimo jedan poseban prostor gde smo napravili jednu posebnu zonu gde su naši gosti mogli pored probanja vina da se opuste, da lagano konzumiraju vina u prijatnoj atmosferi. Tako da zaista ove godine smo uspjeli da se istaknemo, izdvojimo i da predstavimo ljudima ne samo novo vina, nego i novi koncept prezentacije. To je ono što je jako bitno. Ove godine na Tikveš paviljonu ljudi su bili u mogućnosti da probaju preko 30 ultra premium vina, što nije čest slučaj. Od toga neka su zaista visoko nagrađivana, kao što je Vranac koji je upravo dobio na dekanteru najveće odličje iz linije Ludamara, takođe Bela voda, Barovo, Domaine Lepovo, Grand Cuvée i Terrasse Lambre iz linije Chateau Gourdon. Wine Garden je mesto koje je poznato po opuštenoj prezentaciji vina, gde ljudi dolaze sa svojim porodicama, gde uživaju u višesatnom degustiranju vina. Ovo je zaista jedan prijatan, poseban prostor koji se nalazi u samom centru grada, u srcu Beograda. Ono što je interesantno da ovde ljudi su relaksirani, opušteni i mogu da probaju zaista veliki broj vina od preko 75 proizvođača i sve je to uslovilo da Wine Garden ove godine poseti nekoliko hiljada ljudi, tako da je ovo ujedno i događaj koji je najomasovljeniji kad je u pitanju vinska prezentacija u letnjim mesecima. Što se tiče narednih prezentacija, one će biti malo i van Beograda. Posetit ćemo West Wine Fest u Čačku, takođe Salon vina koji će biti u Kruševcu, uzgred naravno fenomenalan Salon vina u Nišu početkom avgusta, tako da čitav niz degustacija koje će se dogoditi u Srbiji, naravno idemo i na Vrnjačku banju, takođe idemo na Zlatibor, na Salon vina, tako da će publika i u Srbiji imati prilike da proba sva ova vina koja su jedinstvena i posebna.